Tamara, ovo je moj pas Zoe, rasi francuski buldog. Ona jede huse hranu od rođenja, jela je u leglu i tako smo i nastavili da je hranimo tom hranom, najpre za štence. I sada jede već za odrasle i vrlo smo zadovoljni. Njena dlaka je sjajna, ona je zdrava, nema nikakvih alergija koje su inače tipične za ovu rasu. I vrlo smo zadovoljni i preporučujem je svim ljudima koje usput sretnemo i u šetnji, a i ovde u komšiluku. Ćao, ja sam Bojan, ovo je naš mačak Manda. Mi koristimo huse hranu, već duže vreme, od kad je došao kod nas tačnije. Sterilisali smo ga među vremenom i prešao je na huse sterilisanu hranu. I naravno i dalje smo prezadovoljni, nastavit ćemo da koristimo, preporučujemo je svima. I eto, koristite huse, upoznaćete Dekija. Ja sam Nena, imam mačora Bagiru, on ima nekih godinu dana sada, od negde trećeg meseca, od kada je udomljen, koristimo huse hranu. Bagi nijednu drugu hranu neće, pokušavala sam bezuspešno par puta. Dlaka mu je sjajna, u poređenju s drugim mačkama njegove veličine, njegove starosti, ima i veću kilažu, sjajnu dlaku, znači pravi je panter obzirom da je crn. Znači ništa ne menjamo od hrane, nikakve dodatke, ni jednu drugu hranu neće. Apsolutno svima preporučujem huse hranu. Deki nam redovno donosi huse i zaista nema ničeg bolje od huseka tunge hrane. Naravno, kada bude, trebalo bi da bude sterilisan i po sterilizaciji ćemo koristiti opet huse hranu za sterilisane mace. Svima toplo preporučujem. Moje ime je Milan, a ovo je moj ljubimac Laki, koji je odrastao na huse hrani. Laki je izuzetno zadovoljen kvalitetom huse hrane i jedva čeka Dekijevu novu isporuku. Izuzetno nam odgovara način nabavka huse hrane, jer nam huse hrana stiže na kućnu adresu i mislim da je to novina na ovom tržištu koja daje dobre rezultate.